Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas pravimo super praktičan ručak iz jedne posude, tačnije iz tiganja. Sve znači pravimo u njemu, tako da nema prljanja sudova i skraćujemo postupak pripreme samog ručka. Kao što ste vidjeli na samom početku, ovo je neki novi trik koji sam skoro otkrila. Uzmete ubrus koji ćete malo da poprskate sa vodom i stavite ispod daske za sečenje. To će pomoći da se daska ne mrda. Tako da ovo obavezno isprobajte, ako niste, stvarno je super. Sada ćemo da otkostimo batak i karabatak. Ja ovdje imam pola kilograma bataka i karabataka. Vi možete za ovaj ručak koristiti i samo recimo pileće file, pa da ne morate ovo da radite, ali mislim da će ovako biti mrvicu sočniji ovaj ručak. Kao što ste sada vidjeli, ja sam prvo zasekla blizu kosti sa jedne i sa druge strane, a potom sam zavukla nož ispod kako bih mogla da izvadim sada svo meso. I sada ćemo to isto da uradimo i sa karabatkom. Dakle, nađemo gde je kost i zasečemo polako sa nožem, ali ne do kraja, sa jedne strane. Isto to uradimo i sa druge, a zatim podvučemo nož i isečemo tako da izvadimo kost. Sljedeći korak je da sada pipnete meso. Ukoliko ima još nekih mini koščica, onda možete uzeti i njih iseći kako biste bili sigurni i bezbedni da ste sada otkostili, odnosno odvojili od kostiju i batak i karabatak. A ja ću još jednom sada ponoviti postupak da vam bude lakše i jednostavnije da kroz ovaj jedan video, ukoliko niste nikada ovo radili. Ja moram priznati da sam skoro to naučila. Obično kada imam ovako neko meso, mama bi mi otkostila, ne bih to radila. Ali evo, naučila sam i stvarno je ništa komplikovano, zaista jednostavno, samo pazite da vam slučajno negde ne ostane kostiju. Ja moram priznati da je meni stvarno meso ovako spremljeno za mrvicu sočnije od filea. Kada ste pripremili meso, dakle može biti, kao što sam rekla, i file ukoliko vam se ne radi ovaj deo, odnosno ovaj postupak. I sada ćemo blago meso začiniti. Ja ću koristiti ne baš punu kašičicu vegete, malo ljute paprike i sipat ću vrlo malo maslinovog ulja, pa ću lepo to sa rukom sve da izmešam, da dopustim da se ovo meso sada usoli, da primi te ukuse. Zagrejala sam na tiganju malo ulja i sada ćemo staviti na vatru koja nije mnogo jaka. Dakle, zagrejte na srednju temperaturu, sad posle toga možete i pojačati vatru da vam ne bi prskalo, pošto sad u ovim batacima ima dosta vode, pa da vam ne bi prskalo i da se ne biste vi uflekali ili slučajno povredili. Sada možete slobodno pojačati vatru i ostaviti da se meso peče, a ja ću ga pokriti sa ovim kartonskim papirom, odnosno poklopcem. Zatim ću pripremiti i jednu veću glavicu crnog luka. Za ovaj recept je potrebno stvarno dosta luka, ako mene pitate, i po mom ukusu. Tako da iskoristite ili ovako jednu veliku glavicu ili dve manje. Inače, ovaj poklopac je zaštitni filter za prženje bez prskanja i on vam štiti i šporet i kuhinju i odeću od prskanja masti i još plus zbog cirkulacije vazduha sprečava samu kondenzaciju, tako da je sve vrlo jednostavno i hrana kada se peče na ovaj način bude zaista veoma sočna, pogotovo meso, tako da slobodno je mogla vatra biti baš dosta jaka. Ja ću sada ovo meso dodati polovinu paradajza, ovo je malo veći paradajz. Zapravo sam želela u receptu da koristim paradajz pire, ali ga ipak nisam imala, a to onda nisam ni znala. Tako da napravit ćemo sada na ovaj način i eto vama super ideja, ukoliko ja nekad koristim paradajz pire, možete uvek iskombinovati na ovaj način. Meso sam pekla možda nekih sve ukupno 10 minuta, 12 prilike, dok nije ovako porumenilo. Također sam i paradajz propekla sa jedne i sa druge strane vrlo kratko i kada je mogla ljuska da se odvoji, ja sam je odvojila.
I sada ćemo da izvadimo meso. Ne morate ga baš prepeći do kraja, zato sam vam i rekla otprilike nekih 12-13 minuta bit će sasvim dosta i ovo je neki ubrzan proces da napravite ovaj ručak i meni se stvarno jako dopada ovaj način. Sada u ovo ulje dodajete crni luk koji ste iseckali i možete dodati jednu malu kriškicu putera, jednu malu kašičicu ako imate i na dosta jakoj vatri uzmite da izdinstate ovaj luk. Kada se on prodinstao, dodajte i paradajz pa ga sitno usitnite. Ovo će stvarno dati mnogo lep ukus ručku i zameniti paradajz pire ukoliko ga nemate. Sada ćemo posoliti malo, dodat ću malo vegete i četvrtinu kašičice mlevenog crnog bibera. Vi možete iskoristiti i neke druge začine po vašem ukusu. Lepo sve zajedno pomešajte i sačekajte da se dobro izdinsta luk. Kada malo ovako porumeni, onda je izdinstan i onda unutra dodajte još i pola kašičice slatke mlevene crvene paprike, pa sve zajedno umešajte, odnosno sačekajte da se ona blago preprži, pošto imamo dovoljno luka i ulja, ona sigurno neće zagoreti. U ovu mešavinu dodat ću 3 pune šolje od 200 ml hladne vode. To će biti za početak dosta tečnosti. Sjetila sam se da imam i zaleđen peršun koji ja unapred iseckam, pa ću sada uzeti ovako jednu kocku. Ovo mi je stvarno praktično, jer kada dodam ovako zaleđenu kocku, već imam iseckan peršun na sitne komadiće. Sada preostaje da sačekamo da ova tečnost počne da vrije. Ja ću još malo povegetiti po svom ukusu, a ono što sam još htjela da vam pokažem jeste da kada koristite onaj papir ispod daske, kada završite sa pripremom, možete lijepo da sa njim prebrišete i da vam ostane čista radna podloga. Iskoristit ću za ovaj recept pastu. Ovdje sam imala fusili u 3 boje. Treba će nam oko 400 grama, vi možete i slobodno manje, ali tada samo smanjite količine tečnosti. Kada voda počne da vrije, možete dodati unutra testeninu i blago promešati. Možete sada vratiti i meso, da se sada to sve zajedno skuva. Taman će još i meso dodatno da omekša i da ručak poprimi ukuse od mesa i da dobijemo stvarno jednu fantastičnu kombinaciju. I kao što sam vam obećala, pripremili smo ručak iz jedne posude, nismo mnogo prljali sudova. Ja ću još pokriti samo sa ovim papirom dok ne sačekamo da testenina upije svu tečnost. Temperatura mi je, zaboravila sam reći, dosta jaka. Kada pokupi svu vodu ova pasta, možete unutra da dodate 50 do 100 ml pavlake za kuvanje, ukoliko je imate. Ukoliko nemate, slobodno izostavite. Sada možete dodati još neke začine ukoliko volite po vašem ukusu. Ja sam iskoristila suvi origano i bosiljak. Dobili smo, kao što vidite, jako fini i kremasti ručak iz jedne posude. Ukoliko nemate pavlaku za kuvanje, vi u ovo jelo sada kada se lepo zgotovi možete dodati jednu malu ovako kockicu sira, izrendati i sigurno ćete postići tu kremastu teksturu i fini ukus, ali i bez toga će biti jednako ukusno ovo jelo, zavisno od vaših preferencija i ukusa i naravno od trenutnih sastojaka koje imate. Kada se sve ovako lepo izmešalo, izgusnulo, ručak je gotov, pastu smo pripremili naravno al dente i ovaj recept se priprema, pa ja mislim, ne duže od 40 minuta, tako da je stvarno super predlog ukoliko želite jedan brzi, kompletan obrok, prilično ukusan. Nama preostaje još samo da ga serviramo. Ja ću po ukusu dodati još malo nekog ljutog začina, mešane ljute paprike, s obzirom da ja baš volim dosta ljute specijalitete. Vi to naravno ne morate. Preostaje nam da zajedno isprobamo ovaj naš lepi ručak koji smo pripremili. Vi znate da sam ja jako veliki ljubitelj pasti i da ih pripremam gotovo na sve načine,
A ovaj mi se posebno mnogo dopada zato što se sve sprema iz jednog tiganja. Nemate mnogo prljavih sudova, sve je mnogo brzo, za nekih 40 minuta i imate kompletan ručak na vašem stolu. Nadam se da vam se recept dopao, vi mi pišite vaše utiske. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video i ljubim vas sve puno.